Ne znam kako je tvoje raspoloženje, ali nije lako igrati protiv ekipe gde si ponikao. Kako da očekuješ ovaj meč koji je posle ove pobjede za nas u svakom slučaju veoma bitan, kao i svaki sledeći? Šta je, nije lako igrati protiv matičnog kluba, kako da kažem, jer sam tu ponikao. Ali mislim da smo sredi dobrih rezultata, kao i oni. I mislim da će biti dobar meč i naravno očekamo se najbolji. Dubočica je uradila veliki posao, u stvari uradili su pre svega za njih, a samim tim je za nas pobedivši Temnić. Ne znam kako su reagovanja tamo bila i sigurno da znaš sa kakvim očekivanjima dolaze ovde. Pa naravno, oni su ove polusezone pokazali da su sigurno za sredinu tabeli. Sigurno zaslužuju, možda im među prve pet ekipe da budu, ali sticam okolnosti i nekih, kako da kažem, situacija u prvom delu finalskih kao i u stručnom štabu. Možda nisu pokazali koliko znaju, ali mislim da svako dolaze sa optimizmom i mislim da žele da se nadigraju s nama. Ćemo valjda u Pirotu da propustimo priliku. Jesam čuo sa nekim od njih kako komentarišu sve ove naše rezultate? Šta kažu? Oni su bukvalno igrali za nas možda neke mečeve. Tako je. Ali naravno oni su isto raspoloženi da odigraju sutra. Prvo što se radi u Štigru na prelepom terenu. I naravno da su optimistični oni i žele da se nadigraju sa nama i nadam se dobro meč. U Pukovcu si zamenio Markovića. Tako. Si igrao štoper? Ne, Tolić je prešao na Tolić. Zadnjeg jutra. Dobro. Tamo je bilo dobro. Ne dobro, nego odlično. Tako kaže. Dobro, da nastavimo seriju. Naravno. Ajde, srećno protiv tvojih. Hvala puno.